Znači, pazi sad ovu scenu, zamisli, proleće je, tačnije sam dan Uskrsa, na nekom starom seoskom putu bukvalno nema nigde nikoga. Ali na najvišem drvetu, pored tog puta, sedi čovek. Ok, sedi na drvetu, dobro. Sedi na drvetu i pazi sad, za pojasom mu je zadanuta jedna onako prilično prljava drvena kašika. I on sa te grane pažljivo posmatra put ispod sebe. Znaš zašto? Zato što se nada da će da ugleda potpuno nevidljive veštice kako jašu seoskog bika. Da, zvuči apsolutno nadrealno, kao da prepričavaš scenu iz nekog, horor filma. Bukvalno. Zvuči kao mračna fantastika, ali ovo o čemu pričamo uopšte nije scenariju za film. Nije, apsolutno nije. To je bio, verovala ili ne, stvarni prolećni običaj. Običaj koji je bio onako duboko ukorenjen u verovanjima starih kultura Istočne Evrope i Balkana uopšte. Da, i to su stvari o kojima mi danas raspravljamo. To je ono što je fokus našeg dubinskog istraživanja. Pravo tako. Pred nama su naime obimni etnografski zapisi čuvenog Simeona Florea Marijana. Čovek je do detalja opisivao praznike, onda datume, pa razna narodna verovanja. Rituale. Da, rituale. Ali nećemo mi sad da analiziramo celu godinu. To bi trajalo danima. Fokus našeg današnjeg razgovora je isključivo na mesecu aprilu. Tačno. Zato što je april u tom nekom kontekstu fascinantan. Jeste, jer čim zakoračim u ove izvore, pa mislim brzo postaje jasno da april za te ljude nije bio samo neki mesec cveća, toplog povetarca i, buđenja prirode. Ma kakvi cveće. Mislim da, bilo i toga, ali to je bio ubedljivo najmagičniji, a ujedno i onako najopasniji deo godine. Lako je nama danas da na april gledamo kroz tu neku romantičnu prizmu. Kao otopio se sneg, ptice pevaju, sunce sija. Pa da, danas je tako, međutim u tim starim agrarnim društvima april je bio mesec dramatične tranzicije. A svaka tranzicija je opasna, je li tako? Apsolutno, tranzicija u folkloru, kako da kažem, uvek predstavlja ogromnu ranjivost. To je taj neki prelazni period, vreme kada se doslovno sudaraju sile svetlosti i tame. I granice pucaju. Baš to. Granice između ovog našeg materijalnog i onog mitskog sveta postaju opasno tanke. Znači, nije bilo dovoljno samo da sediš i gledaš kako voćki cvetaju. Ljudi su morali su aktivno da učestvuju u održavanju celog kosmičkog poretka. Da se bore, bukvalno. Ta aktivna uloga mene najviše zapamljuje u ovim spisima i hteo sam da predložim da počnemo od same sredine meseca. Da, od uskršnjih praznika. To je najlogičnije. Znači, pošto Uskrs najčešće pada baš u aprilu, on u ovim zapisima suštinski diktira čitav taj jedan niz prolećnih običaja. I tu su mi nekako posebno fascinantni jutarnji rituali. Jutarnji rituali su neverovatni. Pazi, običaj da se na uskrsne jutro lice umiva vodom u koju su ubačeni, pazi sad, jedno jarko crveno jaje i srebrni novčić. To je ritual koji je bio, izuzetno rasprostranjen, skoro svaka kuća ga je praktikovala. Crveno jaje je tu da donese zdravlje, da donese ono prepoznatljivo puca od zdravlja, rumenilo u obrazima. Aha. A novčić, pošto je srebran, naravno on simbolizuje bogatstvo, ali i čistotu lica. Nema fleka, nema bolesti. Meni to na prvi pogled, znači kad sam to čitao, to me neverovatno podsjeća na neki drevni oblik onoga što danas zovemo biohacking. Da, ili manifestacija. Bukvalno manifestacija. Postojalo je to duboko uverenje da fizički objekti, znači prosto ih potopiš u vodu, a oni svoje te neke suštinske osobine prenesu direktno na čoveka koji se tom vodom umije. Pa to antropolozi često nazivaju simpatičkom magijom. Odnosno, to je ono čuveno verovanje da slično privlači slična. Aha, znači voda je tu samo medijum. Upravo tako, voda funkcioniše kao neki onako savršen provodnik. Ali sama snaga ovog rituala zapravo leži u samim predmetima. Jaje tu uopšte nije samo hrana. Dobro. Kroz hiljade i hiljade godina u mnogim kulturama jaje predstavlja apsolutni, ultimativni simbol neograničenog potencijala. Ono je simbol obnavljanja prirode, znaš, nakon onog mrtvila i hladnoće zime. Jasno. A crvena boja onda, ona valjda samo pojačava taj efekat.
Da, crvena boja je esencija samog života. To je krv, to je vatra, vitalnost, sve ono što zimi fali. A srebro? Mislim, zašto baš srebro, a ne znam, bakar ili tako nešto? Pa srebro simbolizuje neprolaznost, zato što, znaš i sam, ne rđa lako, zadržava svoj sjaj. Dakle, kad spojiš te tri stvari... Vodu, srebro i crveno jaje. Spajanjem vode, koja onako spira staru zimu i bolesti sa čoveka, sa srebrom i jajetom, ta osoba iz onog vremena se doslovno ritualno naoružavala. Naoružavala se za sve izazove koje proleće nosi sa sobom. Pazi, tu priča postaje meni posebno interesantna jer sami izvori, ovi zapisi koje proučavamo, oni nam nude i objašnjenja kako su ta jaja uopšte i postala crvena. Jeste, postoje te prastare legende o poreklu farbanja. Sad, pre nego što uđemo u detalje tih priča, mislim da je stvarno važno da ih stavimo u onako jedan pravi kontekst za one koji slušaju ovo dubinsko istraživanje. Ovi zapisi su stari, debelo preko 100 godina. Da, odavno je to sakupljeno. I logično prepuni su tih nekih lokalnih, religijskih, pa i etničkih motiva iz tog doba. Narodni pripovedači su onako često koristili grupe iz svog neposrednog okruženja, tipa Jevreje ili Turke, kao aktere u tim svojim mitovima. Da bi objasnili nešto što im je nepoznato ili dramatično. Tačno tako. I mislim, naravno, mi danas na te priče gledamo isključivo i apsolutno nepristrasno. Znači, to je za nas dragocen etnografski materijal. To je jedan fascinantan onako prozor u to kako je funkcionisala ljudska mašta tog vremena, bez ikakvog zauzimanja strana. Naravno, mislim, to je slika jednog specifičnog vremena i samo pokazuje način na koji je ta stara narodna svest objašnjavala svet oko sebe. Tu nema govora o bilo kakvom odobravanju ili osudi sa naše strane. Mi samo posmatramo taj folklor. Slažem se, apsolutno. Sad, jedna od tih legendi iz spisa kaže sledeće. Bogorodica je navodno bežala pred progoniteljima, mislim u verziji zapisa to su bili Jevreji, i da je ona, kako bi ih usporila, bukvalno bacala obična bela jaja iza sebe. Kao prepreke, da. Da. I pazi magiju. U trenutku kada bi ta jaja dotakla tlo, ona bi se pretvarala u zapanjujuće lepa, jarko crvena jaja. I onda bi ti progonitelji zastajkvali, bili bi potpuno opčinjeni tom neverovatnom magičnom lepotom. Što je njoj onda kupilo dragoceno vreme. Bukvalno. To je dalo vremena da pobegne sa Isusom. A znaš da postoji druga, podjednako popularna varijacija te priče. Čitala sam je u ovim zapisima, kružila je čitavim ovim našim balkanskim prostorom. A da, ona sa ženom i korpom. Da. Spominje se neka žena. Sad, neke lokalne verzije navode da je bila Jevrejka, a druge kažu da je bila Turkinja. Nije ni bitno za samu formu mita. Uglavnom, ona je nosila korpu punu potpuno belih jaja. I onda kada su joj neki prolaznici preneli vest o Hristovom vaskrsenju, ona nije verovala. Apsolutno je odbila da poveruje. Navodno je, onako prilično kategorički, rekla da će u to poverovati tek kada jaja u njenoj rođenoj korpi samo od sebe postanu crvena. I onda naravno instant karma. Da, u tom deliću sekunde, pred njenim rođenim očima, sva ta bela jaja su u sekundi dobila onu jarku, krvavo-crvenu boju. Znači, čekaj, obe te legende, to je suštinski bio način da se nekim mnogo starijim, drevnim običajima da novi smisao, da se upakuju za to vreme. Upravo to. To ti je jedan klasičan školski primjer hrišćanizacije paganskih običaja. Aha. Narodna svest uzima, jedan prastari ritual obnavljanja prirode, farbanje jaja, koji je postojio vekovima pre hrišćanstva i prosto ga integriše. Uklapa ga u novu religijsku dogmu. I onda ove legende o čudima služe kao neki, narativni most. Most između starog paganskog verovanja i te, uslovno rečeno, nove vere. Baš tako. Ali pa sad, i taman kada za one koji slušaju postane jasno kada pomislimo da je april samo ispunjen tom svetlošću, pa crvenim jajima, pa prolećnim obnavljanjem,
ovi zapisi nas naglo bacaju u jedan potpuno, pa rekao bih, mračan svet. Da, silazimo u mrak. Jer prema tim verovanjima, pazi, ta ogromna sveta energija aprilskih praznika, ona izgleda ne budi samo travu i prirodu. Ne, ona Privlače i sile mraka. Doslovno se otvaraju neki duhovni portali. I tu mi zapravo dolazimo do one scene sa samog početka, do lova na veštice, odnosno takozvane strigoajice, kako ih izvori nazivaju. Strigoajice, da, veoma opasne u folkloru. Ali moram da te pitam nešto pre nego što odemo dalje. Mislim, zašto bi se iko živ trudio da lovi veštice na sam dan Uskrsa? Zar to, onako logično gledano, ne kvari suštinu i radost tog najvećeg prazničnog slavlja? Znaš kako, to je izvanredno pitanje, ali ono nas vodi direktno do prioriteta naših predaka. Preživljavanje. Da. Mislim, radost praznika je super, lepa je, ali preživljavanje je bilo apsolutno ključno. Slušaj, zamisli da si u nekom tipičnom agrarnom društvu onog doba. Krava tada, ona uopšte nije bila samo tamo neka domaća životinja u štali. Nego šta je bila? Pa, ona je bila hodajuća fabrika hrane. To je osnovni, onako goli resurs za opstanak tebe i cele tvoje porodice. Da ti naglasim gubitak mleka u rano proleće, to je značilo glad, a glad u to vreme značila smrt. Nema tu mnogo filozofije. Znači te strigoajice, veštice, one su zapravo bile personifikacija, bukvalno lice tog egzistencijalnog straha. Upravo to. Strigoajice su utelovljenje tog nevidljivog, onako podmuklog i strašnog rizika da će ti resursi odjednom nestati. A praznici? Pazi, posebno praznici u aprilu, oni su smatrani periodom kada su ta zlonamerna bića ubedljivo neaktivnija. Aha, pa zato se i brane na Uskrs. Da, zato su ljudi onu specifičnu svetu energiju Uskrsa koristili kao svoje najmoćnije odbrambeno oružje protiv tih sila mraka. Pa to oružje, moram ti reći, zvuči krajnje bizalno u ovim knjigama. Evo, vraćamo se na onu drvenu kašiku o kojoj sam pričao. Da, čuvena kašika. Mislim, pravilo iz izvora je bilo ovakvo. Ljudi bi sačuvali običnu drvenu kašiku kojom su prethodnih dana mešali onu svetu crvenu boju za uskršnja jaja. I nisu je prali, naravno. Ne peruje, stoji tako prljava. Onda osoba zakači tu istu kašiku za svoj pojas, ode i popne se na visoko drvo, i to obavezno drvo pored puta gde prolazi stoka. I navodno u tom trenutku odjednom dobije sposobnost da vidi ono što je za ostale ljude nevidljivo. Znači stiče taj viši vid. Da. Vidi kako te veštice magijskim putem kradu mleko, pazi sad, tako što jašu seoskog bika. Pa, mislim, kako ikome uopšte na pamet pada ovakva luda ideja? Pazi, na prvi pogled jeste čudno, ali u magijskom razmišljanju sve ima smisla. Kašika, znači u ovom slučaju, ona gubi svoju ulogu. Nije više običan kuhinski predmet. Nego? Zato što je njome doanima mešana ona sveta crvena boja o kojoj smo malo prepričali, znači ona ista boja koja je simbol krvi i života, kašika postaje impregnirana. Ona je upila tu ogromnu magijsku moć praznika. A to penjanje na drvo koje spominješ, da, mislim, što drvo? Pa to je još jedan onako duboko simboličan čin. Drvo je os sveta. Ono po mitologiji spaja zemlju i nebo korenima i granama. Aha, znači taj čovek gore na grani, on bukvalno zauzima višu tačku gledišta u odnosu na svet. Bukvalno i spiritualno. Sa te uzdignute, povišene pozicije iznad profanog svakodnevnog prostora sela, on stiče taj viši vid. Sad, ono što je po mom mišljenju psihološki najfascinantnije u ovom običaju jeste kako se menja dinamika moći. Kako to misliš? Pa gledaj, veštice, one bi navodno osetile prisustvo tog posmatrača gore na drvetu i onda bi počele da ga preklinju, da ga mole da siđe dole. Stvarno? Da. Ali, pazi sad, onaj ko uspe da ubuzda sopstveni strah, da se ne uplaši tih demona i ostane na grani, on stiče trajnu moć nad njima. Ne mogu mu više ništa. Wow. Pa to je predivan narativ o čoveku koji zapravo preuzima apsolutnu kontrolu nad svojim najvećim, najdubljim egzistencijalnim strahom. Baš tako.
Preuzima kontrolu tamo gde bi obično bio potpuno nemoćan. Ipak, moram da spomenem, postoji tu jedan alternativni metod hvatanja veštica iz istih izvora. Ali taj metod, pa kako da kažem, on zahteva dobar želudac. Ne, nemoj samo onaj deo sa sirom. Baš taj metod sa sirom. Znači, da bi čovjek prepoznao vešticu po ovom drugom sistemu, on je morao da sačuva mali komadić sira još od takozvane bele nedelje. A to je period tamo pre početka onog najstrožeg uskršnjeg posta. Da, nedeljama unazad. Nedeljama. I taj sir, on lepo uvije u neki papirić i mora da ga čuva, pazi odvojenog od svojih zuba, znači ne sme da ga zagrize. Nedeljama ga tako čuva u džepu ili negde, sve do samog Uskrsa. Užasno. I onda taj sad već prastari, ubuđali, verovatno katastrofalno usmrdeli komadić sira, on uredno ponese na ponoćnu crkvenu liturgiju. I mislim, izvini, molim te, ali ja moram ovde da zastanem. Znam šta ćeš da pitaš. Zar nošenje nekog skamenjenog, buđavog komada smrdljivog sira na najveću moguću hrišćansku liturgiju u godini, zar to ne zvuči potpuno ludo čak i za to vreme i te ljude? Pa mislim, zvuči ekstremno i bizarno, u pravu si i tu nema sumnje. Ali opet u tom magijskom starom svetu, sir je sve samo neobičan mlečni proizvod. Sir u folkloru predstavlja koncentrisanu esenciju samog mleka. Aha. Razumeš, to je finalni proizvod, kruna upravo onog dragocenog resursa koji veštice, odnosno strigojice, onako očajnički žele da ukradu i unište. Dobro, ima smisla. Znači, taj sir postaje oružje. Tačno. Zato što se čuva tokom celog tog dugog, veoma strogog perioda uskršnjeg posta, on se na neki način transformiše. Nije više hrana, postaje moćan zaštitni amulet. Okej, dobro. I šta se dešava onda kad taj čovek sa tim amuletom u džepu stane tamo u crkvu, u onu masu naroda? Šta on tačno tu traži i gleda? Taj amulet mu magijski daje moć da jasno prepozna veštice koje su se tajno umešale tu među vernike. Zapisi su neverovatno precizni kako one tada izgledaju. Kako izgledaju? Kažu da su neprirodno blede. Zatim, imaju krvavo crvene oči. Ali najvažniji, ključni detalj jeste to da one navodno počnu potpuno nekontrolisano da se tresu onog trenutka kada počnu da zvone crkvena zvona. Pazi, ta slika, znači zli entiteti koji blede i onako se tresu uz zvuke crkvenih zvona u masi. To je, pa rekao bih, neverovatno kinematografska scena. Pravi film. Ali to ti je zapravo vizualni prikaz trijumfa reda nad onim potpunim haosom. Zvona kao red. Da, crkvena zvona uvek emituju te snažne zvučne talase apsolutno kosmičkog i religijskog reda. A veštice su po svojoj definiciji bića haosa i nereda, pa prosto ne mogu to da podnesu. Njihov taj mitski identitet se bukvalno raspada i trese pod tim zvukom. Sjajno. Znači, sada mi neke stvari postaju potpuno jasne što se Aprila tiče. Ali čim se taj Uskrs završi i čim se nekako reši taj problem sa mitskim vešticama, stvarni život se nastavlja. Tako je, ide se na njivu. Da, krave ne mogu prosto ostati zatvorene na sigurnom u štali. Moraju napolje, moraju na ispašu. I tu nekako sasvim prirodno dolazimo do sledećeg ključnog aprilskog termina koji se spominje u izvorima. To su 22. pa onda i 23. aprila. U oči Svetog Đorđa, da, Đurđevdan. Baš to. Znači, ovo je trenutak kada ona mistična opasnost prelazi iz jedne čisto duhovne u jednu veoma fizičku dimenziju, napolje u prirodu. A oružje ljudi postaje mnogo opipljivije. Koriste se magija i vatra. Slažem se. Taj izlazak na prvu prolečnu ispašu, to je bio sigurno jedan od najrizičnijih, najstrašnijenih trenutaka u čitavoj agrarnoj godini. Stado, pazi, izlazi iz sigurnosti i postaje izloženo svemu, od pravih predatora i bolesti do zlih duhova same prirode. I onda, taj 22. april, mislim da ga izvori zovu Alesul. Da, Alesul. Da, on predstavlja nekakav veliki pastirski praznik pun teškog opreza. Zapisi tu navode da su pastiri tog konkretnog dana palili ogromne vatre od grana jelovine i ruzmarina.
I onda bi oni prvo sami preskakali te velike vatre, obavezno 3 puta, to je valjda bilo da bi očistili sebe, a onda bi, pazi ovo, celo svoje stado ovaca provodili direktno kroz taj gusti mirisni dim. Da ih očiste, tačno. Ali meni to najviše zvuči kao neki drevni oblik karantina ili neka, ne znam, dezinfekcija pred izlazak stada u divljinu na ispašu. Zato što je to jednim velikim delom to i bilo. Pazi, vatra je u svim tim starim drevnim kulturama ubedljivo najmoćniji dezinficijens. Pa da, i bukvalno i simbolično. I jedno i drugo. Jelovina i ruzmarin, to je važno naglasiti, kada se zapale i gore, te biljke oslobađaju neka esencijalna ulja koja zaista i dan danas znamo da imaju neka blaga antiseptička svojstva. Stvarno. Znači, to je imalo fizičku funkciju. Delimično da. Međutim, za te ljude tada, onaj javki, izuzetno oštar i specifičan miris tog dima, on je pre svega služio tome da otera one preostale demone zime, da otera bolesti i sve moguće nečiste sile prirode. Znači, provučeš ovcu kroz dim i stavio si štit. Upravo, prolazak kroz taj dim je doslovno značio postavljanje jednog debelog, magijskog, nevidljivog štita oko životinje. Zanimljivo. A onda, odmah sutradan, znači na 23. april, na sam dan Svetog Đorđa, prelazi se valjda sa zaštite stada na direktnu terensku odbranu samog domaćinstva, je li tako? Da, tu se fokus vraća na kuću. Čitao sam tu o jednom super običaju. Ljudi bi rano ujutru isekali one cele zelene busenove trave sa sve onom zemljom odozdo, to se zvalo glije. Uzeli bi to i grane od vrbe i onda bi te komade od sečene prirode oni vrlo pažljivo kačili na stubove kapija. Stavljali su i na staje. I na pragove kuća, da. I, mislim, tu je glavni cilj ponovo isti, da spreče te veštice da se prikradu noću kravama i ukradu mleko. Da, ali i da odobiju takozvane ilje. To. Znači, te ilje, ta zla bića, ona su po narodnom verovanju dolazila isključivo noću i imale su strašan cilj da maloj deci kvare san, a valjda devojkama da kvare sreću. Da im ukradu devojačku sreću. Ali pazi, ono što je meni ovde prosto genijalno jeste kako taj jedan te isti predmet, on u folkloru odjednom ima onako potpuno kontradiktorne uloge. Misliš na busen, na glije. Da, na taj komad zemlje. Znači, taj isti busen koji ujutru strogo brani kuću kao neki, ne znam, vrhunski, debeli magijski štit, on je u isto vreme korišćen i za najobičniju, trivijalnu ljubavnu magiju. Da. Podsjeti me, molim te, kako je to beše tačno išlo u onim zapisima? Išlo je, pa vrlo jednostavno, ali nekako surovo prema tim momcima. Znači, mlade devojke bi isekle taj isti busen i onda bi ga onako u tajnosti postavile nasred nekog seoskog puta kuda prolaze ljudi. I čekale bi, jel? Da, vrebaju. I onda, ako mladić koji im se onako potavno sviđa, bude prolazio i nehotice, ne gledajući, stane pravo svojom čizmom na taj busen, to je katastrofalan znak. To navodno znači da ih taj momak sigurno nikada neće uzeti za ženu. A ako ga zaobiđe? Ako ga srećnik nesvesno zaobiđe, to je znak da je svadba apsolutno na vidiku. A pazi, da stvar bude tek onako još luđa i neverovatnija, taj isti komad zemlje sa puta bi se posle brižljivo sklonio u kuću i ljudi bi ga godinama čuvali kao neki ultimativni lek protiv svakakvih bolesti. Pa to je savršen primer u stvari koliko je taj jedan prolećni kalendar naših predaka bio duboko kompleksan i slojevit. Znaš, sa jedne strane mi tu imamo tu hladnu, nemilosrdnu, surovu pragmatičnost. Briga za život, mleko, hranu. Apsolutno, to je na prvom mestu, ali onda sa druge strane dolazi i do te famozne prolećne erupcije hormona, jel? I naglo se budi ljudska potreba za pronalaškom romantičnog partnera, za udajom i ženidbom. Jasno, priroda radi svoje. Tačno, ta neverovatna ljudska potreba da magijski iskontrolišu one neukrotive, teške sile prirode o kojima smo pričali, ona se ovde naglo, onako direktno sudara sa potrebom da iskontrolišu nešto jednako divljo i neukrotivo, ljubav. Fenomenalno poređenje. A taj busen trave, pa on dođe kao neki, višenamenski magijski švajcarski nož. Bukvalno. On je i detektor za zle veštice,
On je bračni tester za nesrećne momke, a onda je i medicinska prva pomoć za ukućane. Sve to u jednom malom bačenom komadu odsečene zelene zemlje. Ali dobro, kad već govorimo toliko o toj nekoj surovoj pragmatičnosti i preživljavanju zime, moramo iz izvora preći na još jedan datum. Datum koji se bavio zaštitom možda i, verovatno, najvažnijih radnika onog starog doba. Dobro. A to nisu bili ljudi. Bili su to naime volovi. I tu prelazimo pravo na 25. april, takozvani Markueni Vubojler, odnosno dan praznika Svetog Marka. Zanimljivo je da je taj dan u aprilu bio ekskluzivno posvećen samo ovim ogromnim, snažnim radnim životinjama. Aha, praznik volova. Da, postojala je apsolutna najstroža zabrana bilo kakvog fizičkog rada na taj dan, a posebno, izričito, se zabranjivalo svako oranje njive. Jer je postojalo to neko strašno uverenje da ako bi neki tvrdoglavi seljak upregao volove tog dana, životinje bi se momentalno zarazile nekom strašnom, fatalnom bolešću. U zapisima je zovu bolest tragan. Ili bi ih u najblažem slučaju prosto čopor zveri napao u šumi. Pa znaš kako, kad kažeš volovi po danas možda nekome ne zvuči tako dramatično, ali u tom siromašnom agrarnom društvu, recimo 19. veka, zdrav, snažan voj je predstavljalo ono što bi za današnjeg poljoprivrednika bio pa neki najmoderniji, basnoslovno skup, najnoviji traktor na svetu. Da, mašina za opstanak. Bukvalno, bez ta dva snažna vola, ta teška, tvrda zemlja jednostavno ostaje neobrađena. A ako ti je njiva neobrađena u proleće, to direktno i matematički znači da će na jesen čitava tvoja porodica ozbiljno gladovati. Zato ovaj praznik, po mom mišljenju, nije samo puko sujeverje. Nego je šta? Priznanje. On zapravo predstavlja priznanje i jedno duboko prepoznavanje te ogromne zavisnosti ljudskog bića od jedne životinje. Znači, to je u neku ruku bio onako jedan vrlo svestan način pregovaranja sa kosmosom. Aha. Znači, mi kažemo, kosmose, pazi, mi ćemo danas svi pauzirati od rada, nećemo da oremo, a ti nam za uzvrat sačuvaj snagu ovog našeg vola. Tačno to je čisti pragmatizam, samo što je duboko, onako lepo zaogrnut u veo religijske vere i poštovanja svetaca. Jasno. Znači, striktnim poštovanjem te zabrane rada, ljudi zapravo duboko komuniciraju sa prirodom oko sebe. Oni kroz mir i pauzu zapravo mole za milost nad tim svojim jedinim, neprocenjivim alatom za opstanak. Pa sad, kada već mi spominjamo komuniciranje sa prirodom i pregovaranje sa kosmosom, mi tu sada po knjizi dolazimo do verovatno najlepšeg i meni daleko najneobičnijeg aprilskog običaja iz čitavih ovih obimnih zapisa. Misliš na one rahmane? Na blajne? Baš to. Takozvani paštele blejnilor, to jest na našem jeziku uskrs Rahmana ili uskrs onih blaženih. Pazi ovo je praznik koji također po kalendaru pada u taj specifičan aprilski period, ali nas nekako neverovatno glatko vodi od ove čisto pragmatične brige za njivu i preživljavanje volova pravo do brige za neka bića koja uopšte ne žive na ovom našem poznatom svetu. Da, fantastičan je taj obred prelaska i ta empatija prema drugom svetu. Evo kako zapisi to vrlo detaljno opisuju. Na taj dan žene iz tih starih sela bi uzele one fine ljuske koje su ostale od guljenja crvenih uskršnjih jaja. Odnele bi te skupljene ljuske do nekog brzog rečnog toka. I onda bi sve te crvene ljuske pažljivo bacile u vodu. Ali zašto u vodu? Zato što su te žene duboko, onako nepokolebljivo verovale da će ta reka, taj crveni teret nositi stotinama, hiljadama kilometara daleko. Sve do, pazi sad, do same fizičke ivice poznatog sveta. Gde inače i žive ti rahmani? Baš tu. Znači, tamo na samom kraju svega postojećeg, po tom verovanju, borave ti rahmani. To su neka vrlo miroljubiva, mitska, onako polubožanska stvorenja, poluljudi. Ali, pošto su tu ugurnuti i pošto žive potpuno odsečeni od ostatka našeg sveta, oni siroti uopšte ne znaju kada je onaj naš uskrs stigao. Nemaju kalendara, nemaju crkve. Nemaju informaciju.
Nemaju. I onda, tek tamo mesecima kasnije, kada te crvene ljuske na kraju svog putovanja konačno doplove do te njihove ivice sveta, oni vide boju. I tek onda shvataju koji je praznik u pitanju, pa oni tada počinju svoje slavlje. Znaš šta? Pazi, to bacanje tih običnih sitnih ljuski u nabujalu reku, to meni sada u glavi bukvalno zvuči kao da su ljudi iz 19. veka postavljali nekakav drevni optički kabal niz rečni tok. Kao nekakav prastari mistični internet preko kojeg oni, šalju bitna obaveštenja o prazniku direktno u paralelni fantastični svet. Pazi, to tvoje poređenje sa modernim internetom i tim debelim optičkim kablom je ovde, verovao ili ne, apsolutno na mestu. Pa jeste, prenos podataka. Informacija zaista fizički putuje kroz taj vodeni rečni medijum u neke potpuno nezamislive, daleke predele. Prelepi običaj, on nama danas kroz ove knjige u stvari najbolje pokazuje jednu strašno duboko usađenu ljudsku potrebu za udržavanjem kosmičkog reda. A zašto im je to bilo važno? Zašto seljaka uopšte zanima tamo neki daleki mitski Rahman koji je hiljadama kilometara od njega? Valjda je njemu dovoljno što oni njegovo selo lepo i bogato slave praznik. Zašto mora i Rahman da slavi? Pa ne može tako, jer za naše predusretljive pretke vidi proleće, zatim onaj izlazak sunca i samo to veliko obnavljanje celokupnog zemaljskog života, jednostavno, to nije imalo onog potpunog pravog smisla, niti se smatralo uspešno obavljenim ukoliko se baš sva, pa i ta najdalja, najočima, najskrivenija bića univerzuma također ne uključe radosno u to slavlje. Znači, praznik mora biti totalan. Totalan. Svet se ne može kosmički obnoviti i oživeti samo u okviru granica jednog tamo malog, lokalnog izolovanog sela. Ne. On magijski mora da se onako ravnomerno obnovi svuda istovremeno. Zato ti ljudi, bacajući te obojene ljuske niz reku, oni svesno pomeraju sopstvene fizičke granice sela. Ne. Oni pokazuju duboku empatiju. Pokazuju empatiju prema nečemu što je onako suštinski toliko daleko i potpuno nevidljivo i tako uspevaju da čitav taj ogroman, haotičan univerzum zapravo zadrže tačno na tom jednom istom skladnom prazničnom ritmu koji oni u tom trenutku imaju. To je prelepo. Stvarno prelepo. I onda nekako, kada se sve ovo o čemu smo danas pričali nekako stavi i skupi na jedno mesto, zapitam se kakvu mi to zapravo sad sliku imamo o tom mesecu aprilu. Drugačije nego na početku rasprave. Pa da. Čitanje svih ovih detaljnih starih izvora nekako u potpunosti razbija onu današnju našu ušuškanu iluziju o nekom mirnom, spokojnom i romantičnom proleću. Meni je sada jasno da, bar u ovim starim balkanskim pa istočnoevropskim ruralnim društvima, taj mesec april očigledno nikada nije bio neki, bezbrižan mesec, onako nekih romantičnih, laganih šetnji po cvetnoj livadi. Nije. Naravno da nije. To je bio onako pravi pravcati egzistencijalni front. Bojno polje, bukvalno. Obični prokrčkani ljudi su grabili bukvalno apsolutno sve što im je dolazilo pod ruku. Od nekih običnih umazanih drvenih kašika i komada onog usmrdelog žutog sira, da. Preko preskakanja vatre koja suzi oči, pa sečenja nekih zelenih busenova sa sve zemljom, pa do korišćenja nabujalih vodenih tokova reka kao pošte. Borili su se. Da. Sve to u cilju jedne ogromne i, rekao bih, neprestane i iscrpljujuće kosmičke bitke, u koji su čvrsto verovali. Bitke da nekako magijom sačuvaju imovinu na njivi, da prepoznaju to nevidljivo zlo u vazduhu, da osiguraju novu plodnost nakon ledene zime i na kraju da grčevito ostanu onako lepo, harmonično povezani sa nevidljivim silama dalekog univerzuma. Znaš šta, ovo što si sad rekao, to je izuzetno onako, rekla bih, precizna sinteza cele ove naše današnje teme. Ovi prastari etnografski zapisi Marijana, oni suštinski nisu i nikako ne smeju da budu samo neki suvoparni obimni katalog tamo nekih nasumišnih folklornih kurioziteta i bizarnih verovanja u veštice i buđave sireve. Nisu.
Naravno da nisu. Oni su zapravo tuboki, ozbiljni stari priručnici za opstanak i jedno ozbiljno duhovno preživljavanje. Pazi, svaki pojedinačni ritual o kojem smo mi sada diskutovali, bez obzira mislim na to koliko on sad nekim ljudima zvuči možda ludo, komično ili apsolutno apsurdno, svaki on ima svoj koren, svoje duboko opravdanje. U strahu. Da, u tom ogromnom ljudskom strahu od nepredvidivosti, besne prirode okolo, ti rituali, oni su tim starim ljudima zapravo davali onaj jedan preko potrebni psihološki osjećaj kontrole, jel razumeš? Kontrole nad svetom nad kojim, pa logično gledano, oni inače apsolutno nemaju ni trunku kontrole, jel? Tačno to, ulivali su nadu i davali im moć da nešto učine, a ne da budu samo puke, bespomoćne žrtve sila, mraka i opasne prirode. I zato je to toliko bitno proučavati. Pa dobro, ali tu nam ostaje još jedan, još samo jedan poslednji, potpuno neverovatan i nadrealan detalj iz knjige, koji namerno nisam pomenuo do sad. Detalj koji je taj osjećaj kontrole i te neke ogromne kosmičke važnosti ljudskih rituala u kojem pričaš, on ga podiže bukvalno na sam maksimum fantastike. A to je ona velika legenda s planina? Postoji ta stara, drevna i prilično onako apokaliptična legenda o kojoj piše u izvorima. Konkretno dolazi iz okoline onih takozvanih Apusenskih planina. Eto, to do sad nisam spomenuo u analizi. I pazi, legenda se tiče ni manje ni više nego konačne sudbine ovog našeg sveta. Ozbiljna tema. Prema toj priči, u kojoj je narod duboko verovao, negde tamo, strašno duboko ispod površine zemlje, u nekom mrklom podzemlju i potpunoj večnoj tami, okovan lancima, sedi Antihrist. Aha, simbol zla. Sad, njegov jedini životni cilj, razlog njegovog crnog postojanja dole u dubini, on je samo jedan. Da u potpunosti raskine okove, izroni i uništi ovaj naš svet na kom mi stojimo. I zato on jadničak, dole, onako obsesivno i neprestano, svojim dugačkim i jezivo oštrim zubima, satima i danima, on gloda i krcka taj ogromni, neprobojni gvozdeni lanac na kojem je dole u tami vezan. Gricka lanac. I pazi, legenda kaže da do kraja svakog hladnog, mračnog proleća, pre nego dođe do obnavljanja prirode, taj podzemni lanac bude izgloden skoro do same tačke totalnog pucanja. Eto, toliko ga izgrizao. Tako da, bukvalno, sudbina sveta onako tanko, na jednoj niti, visi o koncu svake godine iznova. Aha. Sad, čekaj. Da se nadoveže malo logično, pošto mi svi ovde sedimo živi i zdravi. Da. Pa naravno da taj lanac, valjda dosad, onako logično gledano, morao je u jednom trenutku ipak da pukne i da pukne. Znači mora da postoji neka magija, neka radnja, nešto snažno što tog demona svake godine iznova naglo zaustavlja da taj posao ne privede kraju i ne uništi nas sve. Šta se to dešava i šta ga to zaustavi pre nego što se lanac pokida? Pa naravno da postoji spas. I pogodila si poentu. Ono što ga zaustavi da taj lanac prekine su upravo ovi naši aprilski rituali. Stvarno? Praznik? Evo kako je to onako slikovito objašnjavano. Kada u našem svetu najzad ponovo dođe taj veliki svetli Uskrs i kada ta bezbrižna seoska deca izlete tamo onako u proleće, izlete na jarko sunce i kada ta deca počnu onako presrećno i radosno sa osmehom da trčkaraju, i da onako s ponosom nose visoko u svojim malim rukama ta sveže ofarbana, blistavo sjajna, jarko crvena jaja koja su žene ofarbale. Dobro, kad deca izađu na sunce sa tim, i šta onda? Šta čudovište radi? Pa ta svetlost i ta magija, ona prodre dole skroz duboko kroz zemlju. I u tom čudesnom, presudnom trenutku to moćno, krvoločno, monstruozno biće dole iz mračnog podzemlja, ono odjednom načulji uši i u nekom čudu prostu zastane. Magija same te onako dečije, nevine radosti na površini i taj prelepi kosmički prizor one vatrene, životne, prolećne, crvene boje tih uskršnjih jaja, oni ga toliko dole u mraku iznenade, oni ga zbune, toliko ga nekako duboko u biću prevare i onako opčine fascinacijom, da ona trenutak zastane.
otvori usta i potpuno prestane da gloda taj svoj gvozdeni lanac. On se bukvalno zagleda u jaja, zadivi se u proleće. Tačno tako. On je na tih par momenata prosto zadivljen i zaustavljen u svom opasnom uništavanju. I pazi, taj jedini delić sekunde, ti kratki trenuci dok on sedi, gleda to čudo i zaboravlja taj svoj mračni apokaliptični posao. To je dovoljno. Baš tada na površini magija Uskrsa o kojoj smo pričali stupa snažno na snagu. Kosmički poredak deluje i taj njegov izgriženi lanac, on se magično iznenada sam od sebe ponovo onako moćno zadeblja. Obnovi mu se sva debljina do savršenstva. I na taj način svet na površini je na kraju ponovo čudesno sačuvan i spašen od propasti za još samo 1 godinu. A na proleće se ta bitka ponavlja. Pa ja zaista nemam reči. Mislim, to je apsolutno, ali onako apsolutno jedan briljantan, to je jedan neverovatan, savršen zaključak čitavog ovog ciklusa prolećnih običaja sa jajema i sa preživljavanjem. Znao sam da će ti se svideti. Ne, pa fantastično je. Jer mi tak tu zapravo sada vidimo do kraja tu kosmičku ogromnu težinu svakodnevnog, onog malog ljudskog postojanja i uloge čoveka u aprilu. Tačno. Nije samo folklor. Zato što u toj staroj, iskrenoj narodnoj svesti onih ljudi. Pazi, samo to famozno, obično, kuhinsko farbanje stalih kora od uskršnjih jaja po selima uopšte nikada i nikako nije bila, nije bila prosto samo, ne znam ni ja, onako, neka fina, dečija, lepa i opuštena porodična aktivnost ili nekakav tamo simpatičan, onako, prosto neki nevažan mali estetski dodatak praksi farbanja da se obogati prazničnoj trpezi. Nikako ne. Mnogo je veće od trpeze. To je borba. Baš to. Zapravo, svaki taj najmanji, običan porodični čovek, tamo iz nekog sela, on je tim naizgled nevažnim i nekima apsurdnim vršenjem svih onih sitnih, kućnih, uskršnjih, prazničnih rituala zapravo aktivno, svojim znojem, doslovno branio zemlju i on je time direktno zapravo održavao ceo ovaj univerzum i čitav svet postojanim, a lanac celim. Tako je. To je neverovatno moćno razmišljanje seljaka. Znaš kad pogledaš dete, šta je on misli u glavi? Pa to ti kažem, je li svako to jedno obično, samo malo rumeno i nevino nasmejano seosko dete s onim crvenim jajetom koje srećno diže visoko u ruci, to uopšte nije bilo na slavlju tamo nekakav, prosto simpatičan praznični slavljenički prizor, nego pazi, to je taj najjači oklop. To ti je direktni i neprikosnoveni čarobni praznični štit celokupnog ljudskog roda koji nas moćno, hrabro brani protiv kosmičke, podzemne, mračne sile i apokalipse. Aha. I to zvuči neverovatno duboko i snažno. Znači, kad onako pomisliš o ovim stvarima iz tog nekog njihovog ugla, tog sirotog naroda iz sela, mi zapravo doslovno svake godine u aprilu na Uskrs i na te praznike mi farbamo jaja samo iz onog jednog razloga, ali i to baš da bi celokupni kosmički svet opstao celovit i da bi taj materijalni svet nekako preživeo. Predivno rečeno. Zaista neverovatno. Eto, zato nekako za sam kraj, mislim da je za one koji slušaju možda ipak interesantno, pa čak na neki način, onako suštinski zanimljivo, bar i makar razmisliti o tome i o toj dubini sljedeći put kada, recimo, usred onog veselog, aprilskog, lepog, prolećnog i radosnog porodičnog buđenja po kućama, kada sasvim i potpuno slučajno u svoje sopstvenoj kuhinji mi negde ugledamo neku, prosto samo sasvim i neku običnu, najobičniju drvenu kuhinsku zaboravljenu kašiku, umrijelu do kraja tamo negde crvenom, ofarbanom, neopranom, magijskom nekom crvenom farbom. Da se onako zamislimo. Ili kada onako s ljubavlju i u tišini za taj divan praznik, mi prosto uzmemo, pa na tren radosno, samo onako uzmemo u ruke i čvrsto u prstima tu samo neku naizgled sitnicu kada držimo onako prosto čvrsto, neko obično tamo jednostavno radosno malo, prosto lepo, bojeno, jarko, neko crveno sjajno jaje, onako lepo i glatko pod prstima. Tačno. Ti naši mali predmeti se moraju poštovati. Baš tako, jer nekako ispada tu sad
nakon svega ovoga o čemu razmišljamo na ovu divnu temu, da ti mali, svakodnevni, sitni predmeti iz kuće u nama zapravo vrlo jasno i čisto i neprikosnoveno onako snažno nose ogroman i beskrajan neki stari eho nekih onih magijskih, prastarih odjeka, te daleke, folklorne, borbene prošlosti naših sirotih i onih hrabrih, umornih, uplašenih seljačkih predaka. Da, podsjetnik. Da, oni su baš to. Pa oni tu nekako nama onda lepo dođu kao taj jedan divan, mali podsjetnik svima nama, jedan snažni, lepi podsjetnik za to da pazi. Cijeli onaj kosmički mehanizam prirode, taj čudesan jedan sat i smena godišnjih svetlih, lepih doba na svetu zbog kog mi svi tu, eto tako, onako lagano, mirno po gradovima sad spokojno verujemo i tako mi se u cveću i u nekim udobnim, onako u nekom zanosu, prijatno i lepo, nekako lako proleću radujemo bez da mislimo na te zle sile iz starina. Znači, taj takav mehanizam koji nam drži vreme po prolećima da bi na svetu neometano, lepo preživelo u harmoniji za sve radosne i žive ljude na svetu, to ponekad zahteva ono veliko, hrabro i aktivno, pa onako moćno, neko srčano i duboko duhovno ludo učešće seljaka i ogroman mističan trud da bi uopšte iz dana u dan nekako tu i dalje preživeo, da bi uopšte tako i nastavio da se bori za svet i otkucava. Tačno. Aktivno učešće uvek. Uvek. Znači, onda baš i apsolutno ponekad, ali eto, tek tako nekad sasvim malo u mraku pred veštice sa drveća, samo zbog običnog straha za glad, nekad ispadne potpuno dovoljno i potrebno, tek samo i eto, tek tako da imaš tu nekakvu naizgled apsurdnu kao ono iza jaje ili neki sir i granu i busen na kući, nekad je baš to sve i samo. Eto, puka stvar nekog iskrenog seljačkog verovanja. Da bi taj jedan mistični naš jedini veliki svet uz malo običnog folklornog ludog učešća spasili još jedno, a u onom nizu prelepih onih i onih dragocenih, jedinih, radosnih, spasenih za preživela stara sela u onim sjajnim, lepim, planinskim, radosnim vremenima za. Još onako samo za to makar naizgled jedno, magično lepo spašeno, pa eto ga, jedino radosno i moćno mistično lepo proleće, zar ne? Upravo to. Nemam na to šta više da dodam. Prosto sjajno za kraj. Odlično. Eto, mislim da je ovo bio sjajan i neverovatan povratak u neko drevno, mistično vreme. Drago mi je da smo kroz ovo istraživanje prošetali kroz april na ovakav neverovatan način. Hvala na ovom razgovoru. Mislim da je to sve od materijala za danas. Hvala tebi, ovaj dubinski osvrt je zaista bio onako jedno divno putovanje u neki potpuno drugačiji svet. Svakako jeste. Do nekog, novog, nevrovatnog i sličnog starog zapisa sa nekog drugog vremena. Pozdrav za sada i uživajte mi lepo i pametno u još jednoj prelepo za nas nekako osvojenoj, radosnoj, prolečnoj godini i pobedi nad mračnim silama veštica po granama za april.